Evo Kuzin. Sami ti rekla da to. Kako je krna slika? Hoće li ti Mariju pozdravi? E, čuje, kaže, Mirko reci da mi se čuva dok dođe trajk konju. Dok trajka ne dođe konja. Šta si je rekla? Da bi... Da se čuva dok trajk dođe konju. Pijen kao jesu. Uzmi i gemi sedam ja gledam. Šta je? Koliko je sati ta u vas samo? 9.30. Da u loza oču, pivu. Ema, želda će bude. Evo ja i Mirko moj ne radimo, pivu pijemo. Bolje, znaš kako nam lezi, ko miselika na uča put. Jete kratno, vidi Boga. Di, koja prijena, ja ne bi ti... Vodi je mogla dodati. Ponesi mi ono što sam ti rekao. Je li mama gori na položaju? Ja Mirko, ja i mislim ovo dana oći obasi. Je li u grumenu? Je, dobro je. Neka. Ja ću poni nalazi i tako pa ćemo vidjeti šta će biti. Šta ima problema, ja? A koje ote imaš majko i to to? Sarmancle. E, ima ti roje lipe, si ti? Evo ti Mirko, ne da li kaže, neka, neka priča ti ozir. Ima minut, no. Evo ti Mirko te gleda. A je te voli majko i to to? Ne mene ovo spava bez tebe, ma kako je? Kaže ovo meni da je, na, da je ona uza me, ma samo da je ruka na nju. Promijeni sliku. Bolje bi spava. Koda sebe. Koda je, sebe. Da. Jer mira, majko. Ina, da se kaže, samo da je ona uza me, da mi je ruka na nju, da ne pije norma belka. Ja, ženu čovjeka, samo krevet moram, drugo ništa. Jebe. Da, evo, da, ja. Eto. Nemoj gotovo. Da pati jedno. Gotovo. Hvala.